Kaže, ona bocka. Pitanje za tebe. Ajde tamo tu stavim da mogu da te čujem. Tiše, kaže ovako. Mimas, da li je važniji babin stan nego ljubav klošar koji je jedna? Tiše. Ja sam već objasnila. Pa ja ne, mislim, ja znam da to nije istina. Ja mislim da su birani još epiteti i etikete. Ja sam već pet puta pričala na to. Ljudi! Tiše. Ja sad ću da kažem ovako, od kad je došla Sanjina mama i od kad sam ja razgovarala sa Sanjinom mamom, meni se motaju neke druge misli po glavi. Jednostavno, nema nikakve veze sa Stanom. Mene šokirala Sanjina mama, se da priča sa svojom čerkom, ona došla priča o tebi. Pa ne znam šta, ja bi izmislio temu sa svojim djetetom. Nedostaješ mi, volim te. I čim su čuli da ona priča o Mimi, ajmo napolje. Pa bolje da je pričala s Mimom nego sa mnom. Dobro, to je sad druga stvar već. Da li je dobro, da li je loše, za mene super. Pa ne, čudilo me, znam koliko te bila poželjela. Jeste, od kad sam pričala sa njenom mamom, stvarno, sve mi se nešto i drugačije mota po glavi. Ne, nije nikakav stan, ne radi se o nikakvom stanu, već sam to naglasila i ponovila pet puta. Mislim da mene to ništa ne dotiče, jer to nije nikakva istina, ja nema šta da se ponavljam opet. Ajde, reći ću. I te kako je to istina? Sad ću ti reći zašto. Sada, Zato što se... Sada ti je rekao, vidiš, nisam problem ja. Pa nisam problem ja, ona priča sad iskreno. Od tad mi se, znači od kad je sa Sanjom pričala, sa Sanjinom mamom, od tad je se mota po glavi. Naravno, od tad se njoj mota po glavi da ona završi sa mnom. O čemu mi pričamo? Nemoj onda da navodiš na mene, nego reci kako jeste. Od tad se mota njoj po glavi, kao i kad je čula i video i ovo i ono i mog čarajte što je rekao, kao to je to. Tako je rekla. I to je činjenično stanje, a ne ona prebacuje sve na mene. Razumeš? Evo sad je sama rekla, od tad je njoj počelo se mota. Od gospođe do klošarke, tako ti je. Tako da. A to za stan, evo sad ću ti reći još jednu stvar. Vidi, može da priča ko šta. To što ona priča, za drugari. Sad ću ti reći i za ovo. To što ona priča za stan, kao baba ima dva sina, pa logično da ostaje njim. Ne, ti si rekla da baba tebe najviše na svetu voli da bi ti sve dala. Ti si meni to rekla. Ja pričam s babom. I ovde se radi o dogovoru. Da, jeste, istina je. I ovde se radi o dogovoru vašem, naglašeno je. Isto ko mi ja volim, tišina. Naglašeno je da je to vaš dogovor. Znači, radi se o dogovoru. Koji dogovor? To nema veze s tebe. Pa meni stan. Milane, ja sam s mojom babom odrasla. Ljudi! Ona je meni kao i otac i majka. Da se razumemo. Znači ovako. Ali što se tiče kuće, moja baba nema stan, ona ima kuću. Što se tiče kuće. Kuća je rečeno, kuća. Kuća će da pripadne ili mom tati ili mom stricu. Moj tata ima dva stana. Jedan će da pripadne meni, jedan moje sestri. Što je normalno. Babina kuća, to stanovi, to me ne interesuje. Od kako je Sanja te izvređala i rekla da se dozoveš, od tada si promenila kompletno mišljenje. Bravo, Milane, ja sam o tome pričao unazad dve nedelje. Niti mene ta imovina, iskreno ti kažem, ne ima, niti sam ja. Kaj odgovori sad ovo što si rekla da ti od tada se preseklo u glavi? Šta je dogovor? Dogovor! Pričao mi Sanja mama ti pričala o babi. Jeste, da. Meni je rekla da je babi jako loše zbog svega što sam uradila. Ja sam moje babi obećala pred ulazak u reality da neću se petljati, da ne može da mi se desi. A sad je rešila da ispušta. Da budem sa oženjenim muškarcem, da se družim uopšte sa oženjenim muškarcem i da mi se desi seks u reality. To je bio dogovor sa babom. I ja sam to... Ti si sve prekršila već i pogazila. Da, ali... Znači, ne možeš sad da se kod babe opereš, dođeš kući i kaš baba nije se desila. Ona misli da može. Razumeš li me? Ja ne želim. Samo patiš ti, ako je istina da ga voliš još uvek. Kako ne shvataš da bi te... A ti si već babi napravila sranje. Već ti... Jesam, ali ja ne želim da njoj bude loše, da se nešto danas, sutra desi, da mene cela porodica osuđuje zbog toga ako se njoj nešto desi, razumeš? Boj se da baba ne umre. Sačke, sad ti kažem nešto. E, vidi sad ovako, Milane, tebe bi porodica prihvatila pre ako vidi da je to bilo stvarno vredno i da je to... Samo malo, ljudi, zašto Sanja to nije uradila ranije nego je čekala... Sačekaj, Mićo, bre, sačekaj. Mojte se sprdati. Što nije uradila ranije to, nego čekala da se ti ona zvede od žene, pa ona kao da...
Nije, Sanja je meni to pričala 3 mjeseca, ja se Sanjom nisam htjela ni da se družim zbog toga što je pokušavala mene da razdvoji od Gruje, to je istina. Što se onda desilo sad kad sam ja ustao i priznao se? Ja kad sam porazgovarala sa Sanjinom mamom, meni je onda... Ali to je bilo pre nego što ste ozvaničili vezu, šta pričaš ti? Čak i tad, čak i tad da si... A vi posle 7 dana ozvaničili. Čak i tad da si odreagovala, alo? Pa ne znam sam pratila. Čak i tad da si odreagovala. To je bilo pre dolaska mog oca, to je s tog dana, tako da ja opet bi imao šansu da ispravim sve, kako je moj otac rekao. A ti si pustila još nedelju da me pustiš, da se skloniš od mene, ti si meni rekao i neki su se ovdje sklanjali, sklonili jedni od drugih. Ne, ti si rekla, ti si ovako rekla, šta da se sklanjamo pa da se napijemo na žurci pa po 2 nedelje se krestemo. Ti si to svoje reči. Bože me, sačuo ja kako nisam rekla da se pomiri. Je rekla? Kraj. Da završim u krevetu tim rečima. Ali tako da se napijemo na žurci i onda da završim u krevetu. Kako se ti izražava, zbože me. To je to. Pa šta je to? Šta je to nego to? Da, rekla sam šta... Pa ti si ta koja je to rekla. Što nisi ta 31. ili koga je to već bilo? Rekla kad sam ja mogu da ispravim neke stvari, da si rekla, vidi, pričala sam sa Sanjinom. To. To ti radiš. Slušaj me, što nisi tad rekla kad sam ja mogu da ispravim neke stvari? Što tad nisi, nego si sačekala prođe nedelju dana, da ja ne mogu da ispravim stvari i onda ustanem i kažem, još mene kriviš, a sad si priznala da je to zbog toga. Ne, nego si ti meni 7 dana... pričao svaki dan, dvoumim se šta da radim, ja se dvoumim, ja te pitam da se dvoumiš. Pa ja sam iskren, naravno. Ja sam iskren bio i tad. Pa si to je tebe pogodio što sam dvoumio. Pa i ona je to rekla, pa si ti rekla i ja se dvoumim. Jesi rekla? Ja sam ti onda rekla, onda me pusti čovječ, onda se skloni od mene. Ne, ti si meni to rekla sad, kad smo raskrenuli. Neću da se sklonim, neću te pustiti. Znaš kada je to rekla, Milane? Ti si rekla da ćeš se boriš za njega. I onda sutra vam kaže, dvoumim se šta da radim. Dobro je pička, ti trebala plati, veća ličke. Tako je. Rekala ću ona će da dokaže ovo ljudo, ona će... Milane, zar nije logičnije? Samo još jedno pitanje. Dala si mu lažnu nadu. Zar nije logičnije da tebe porodica prihvati ako vidi da su to prave emocije, ako vidi da je to vredno nečega, nego da te prihvati kad si već sjebala sav dogovor, sve sjebala i mene sjebala i onda kao da ispraviš stvari. Baš je tvoja porodica nju prihvatila, pogotovo sestra i tako. Ne, ja pričam sutra. Da li stvarno misli da ne bi vidjela oca, majku, babu, sestru i brata ako mi izgradimo ovaj odnos kako treba i ako vide da je to prava ljubav? Naravno da bi prihvatili to. Ali Grujo... Ali ovo što je uradila, ne bi ukaralila već to što priča o babi i o tom dogovoru. Sve je prekršila, ukaralila i mene i sad kao ispravit ću stvari. Iskoristate za marketing, Grujo, to je istina prava, Grujo. Evo pitanje, sljedeće pitanje za Gruju. Kaže ovako, tiše ljudi,